Za ljubav sam spreman da pretrpim, da budem lepo sa svima, da sa svima u dobrim odnosima, da se trudim i da svakog ceni i poštujem normalno. Svima, što kadala moja baba živ, kada je bila mojeg oca majka, svima da bude dobro pa meni. Zavisi da prema državi, da prema ženskoj nekoj i tako dalje. Sve, za državu prvo, za sve ostalo, da. Za ljubav sve. Pa, apsolutno sve. Sve. Sve sam činio i sve ću da učinim. I u 75 godina ničega mi nije teško. Da sednem auto, da vozim 300 km nazad, sve u danu. A, sve. Ja poštujem ljubav i cenim. Imala sam dosta ljubavi, mislim, 53 godine sam bila u braku. Onda možda zamislite kako je bila ta naša ljubav zajednička. Za ljubav, sve što je moguće, spremna sam za sve. Za ljubav. Ljubav nas i drži. Ljubav je glavna tema za život. Pa sve ostalo, zdravlje, najbitnije je ljubav. Deca na prvim mestu, živa i zdrava. E, za ljubav, sve.